ako se politička korektnost podrazumeva, onda, a zdrav život pretpostavlja da igrate. Znači, nema nikakvog, ničeg boljeg, ni fitnessa, bolje od pranja prozora, bolje od masaže, bolje od svih anticelulit tretmana. Igrajte kolo. Ako ste pre toga pojeli zeleno ili crveno povrće, ukoliko ste ustali rano, ukoliko ste pozitivno razmišljali i ukoliko se stvarno ne trujete lošim restima, znači to nikako, onda vas čeka zdravlje. Lekovite stvari su odlazak na buvljak, takođe mnogo zdravo i lekovito. Činit će vam se kao da ste na ekskurziji.